Ne može skandaloznije. Car uputio gnusne uvrede Dalili nakon što je odbila seks sa njim. Sreća Filipa cara i Dalili Dragojević nije dugo trajala. Naime, on je tražio od nje da imaju intiman odnos što je ona odbila, pa je on počeo da peni na nju. Odem tamo plačeš, dođem vamo, nije dobro. J mater, nije dobro. Šta je vama? Koji je? J problem, derao se car. Ti u svemu vidiš, rekla je Dalila. Šta je problem? Nećeš dobro proći sa mnom i sa ovim ponašanjem. Razigraću ti se sa mozgom, kao sa zvečarkom. Puštam ti, dajem sebi za mnogo. Pusti mene, fore i fazone, rekao je car. Šta se dereš? Pitala je Dalila. Ma ne mogu ja ovo, rekao je car. Ne mogu da imam seks, ne mogu da se opustim posle svega, rekla je Dalila. Šta je problem? Plačeš tu, napadate me, urnišete me, rekao je car. Je li rešenje da dođeš i j me? Pitala je Dalila. Koji je tajming u pitanju? Ajde okreni leđa da te raskomotim. Ajde, besneo je car. Ti si sa mnom iz sažaljenja, nemoj da budiš ono što sam zakopala, rekla je Dalila. Neću izdržati do kraja skonta k. Čim vi mene dovodite da dođem do vas, znam da sam došao do kraja. A onda ribaš po mozgu, nastavio je da besni car. Sad ja neću nešto i to je problem. Filipe, ništa ti ne radim, rekla je Dalila. Jel mi pas majku, ako nisam žrtva u ovom realitiju, rekao je car. Ja nisam k i ne pronalazim se, rekla je Dalila. To je istina, nisi ti k, ti si ober k, rekao je car.